Poruka manifestacije za ponedeljak 3. oktobar 2022. godine. Privucite blagostanje u svoj život. Moji prihodi su stabilni i pod mojom kontrolom. Privlačim novac poput magneta. Uživam da koristim novac za svoju korist i u korist drugih. Moj život je pun prosperiteta i obilja. Imam više nego dovoljno. Svoj novac trošim mudro. Moj vredan rad se isplati. Moje veštine su cenjene. Radim ono što volim i za to sam dobro plaćena. Volim da zarađujem novac, to mi pričinjava zadovoljstvo. Novac je ukorenjen u dobru i vodi me unutrašnjem miru. Novčani blagoslovi mi dolaze u pravom trenutku. Zahvalna sam univerzumu na svemu što imam i na svojoj finansijskoj nezavisnosti.